Nova godina, novi auto. Prvo, ne znam se ko je luđi, ja što sam ovo kupio, ili on koji je ovo pogodilo, ne znam, brate, kako ti tebi palo na pamet, Stefan Đurić, brate, jel si ovu zver uzeo? Znači, rekao sam da pozdravljam ljudi koji pogode šta sam uzeo, na Instagram story sam stavio, i jedini lik koji je pogodio od 500 pogađanja, jedini on je poslao sliku zastavu Poli, brate, ni ja ni on nismo normalni, prvo ja što sam kupio, drugo što mu je palo to na pamet, brate. To je taj kratak review, videli ste. Sad ćemo da odradimo malo vožnju. Hoću da otvorim ovaj nazad zadnji deo. Ne znam da to se otvara. Da uđemo da vidimo koliko ima prostor. ČML Techno. Kako se otvara ovo? Ne znam. Ja veo da ima neku. Olaj, ću se maš. Abe, ovo je ne se svrnulo, brad. A ne, još ide. Daj neki čekić je, BM ti zasuce za koljem od ove stavu. Ne znam kako se otvara, mislim, znam, ali neće. Da otvorimo, prijatelji, da uđemo, nikad nisam ni ulazio tu. Nisam vozio zastavu do sada ovog. Da uzimo prvu pomoć neku. Sad će možda sključ, sad će probati. Sve si izmrza. Oni talibani, brate, kad se voze oni pick-upovi. Dođu vam, ne znam koliko se čujem, brate. Ovdje je haos, prijatelji. Znači, ovo je bilo... Ovo je voženo za prenošenje tereta, brate. Ovo je urnisano sve. Ovdje bi mogo neki dušek da stavim sve zainteresovane gospođe koje bi prenoćile sa mnom. Ovdje je dušek da se stavi. Očistio bi, prijateljice, da očistim prvo i da stavimo jedan dušek. Da noću karamo zastavom Poli. Kako bi vam se svidao ovaj luksuzni ambijent vozila Maybach. Abi, ne li je brnik palo se pomerao? A ne, pomerao. Reko, ne li propade, što mi pali, brate. Vraćamo ovo, da napravimo malu vožnju, prijatelji. Vi pišite neke ideje, ja stvarno ne znam šta bi mogao da snijem, šta možemo sve tu da uradimo, možda neki bazen da napravimo, prijatelji. Sve što vam pada na pamet, kažite, sad sam i ovu globu uzeo, tako da ne znam do kada će se zadrži, da li će se zadrži kod mene, ali dok je kod mene, ako padne neka dobra ideja, slobodno pišite da snimimo. Sad ćete čuti zvuk, tek da zatvorimo ovo prvo. Abi, što neće? Iskršim staklo. Burni jače. Smem da ne pukne ovo staklo strame što je staklo, brate. To je to. Da vratimo ovaj ključ. Naš crveni Ferrari će da nas sačeka. Da napravimo jednu turicu sa Poli. Zora je budan svet, kako kaže, Zora je budan svet koja kola da vozim kad imam pet. Slušajte sad zvuk, prijatelji, ovo je ubica, znači Akrapović exhaust sistem.
izgledaj cepe negde auspuh, prijatelji, znam po mojoj zastavu, mislim da su isti motori, ne znam, nisam ni video saobraćaj 2008. godište, to znam, a saobraćaj nisam ni pogledao, mislim da je isti motor 44 kW 1.1, pošto piše skala 1.1, valjda su isti motori i ne može, primećujem da se ne čuje isto, verovatno i cepa na auspuh, na poli, ali dobro se čuje, malo sportski. Ajmo unutar da vidimo vozne karakteristike ovog besnog G-klase. Upadajte u moj skromni auto. E sad ako pođem će bude dobro, zato što kvačilo. Mnogo čudno vata. Ali ja ne vidim ništa s ovoj. Ne znam ni koliko brzine ima, ima li petu, brad? Nema onaj... Ima on petu. Pet, a? Pa ne znam, ovo ko je mnogo ono, upropaštio više od moje, moj limarijski upropaštio, zato smo ga sredili. Gasi sebe će, pomremo. Dobro, će ga napravimo. Moje ovo na izgled oši, ovaj je lepo čuvan na izgled i limarije i sve, nisam video da je negde propala. Na izgled je lepša mnogo, ali zato je ovako mnogo upropaštena. Dok menjač ima bolji, bez 5 brzine i baš je precizniji, ali mnogo je nestabilna. Moja zastava, vrate, ko servo da ima, znaš šta je, nove gume, trap sređen, sve u fullu. A i bolje mi ide, ja mislim, moja zastava, jest? Dao što su ovo, snimalo mene, vrate. Dao što su ovo kraće brzine, pa imam neki osjećaj, mada ono kad su kraći, jači bi odaziv na gas trebalo da bude. Tako da, bolje ide moja definitivno, a isti motor ima. Gle, sad ga moram vraćam za treću, da je sad moju zastavu, ću izletim u koju hoćeš brzinom. Opa, gle, mnogo beži u krivinu. I trap je loš, i gume su lošije. Ja znam s moju zastavu bilazim 180-190 na stazu kad sam u krivine, tako da sve što snimi ovaj pogled. Nadomak radan planine, prijatelji smo. Možemo i neke zebanci da pravimo, da ponesemo šator u zastavu i da odemo negde gore na planinarenje. Možemo i sa obuva, možemo i sa nub. Tako da pišite vaše ideje. Najbolje ću da slušim ko što sam do sad na putovanje kad ste mi pisali, sve sam posjetio, tako da sve što mi se dopadne ćemo da snimimo. Zastava je ova zlo, znači B-Turbo 3.0 G-Class motor nosi, tako da stvarno besna mašina. Teži ide volan od mojeg. A? Turbulencije, brate. Ali ne, mnogo sporiji ide. Moja bi sad, brate, na 100 bila već. Mnogo ši ide od mojeg. Jel se tripujem, ili je tezo, ili nešto ima, brate. Ili na plin, be, prijatelji. Na plin je, to sam zaboravio da kažem. Ima plin, sad dale plin prigušen, pa zato sporiji ide. Dok moja čist benzin, brate, B-Turbo, quattro, pogon i za toga jede. Dok je ovaj stvarno prigušen. Da se primetiti, brate, razlika. To i da probam u petu. Zastava u petu, šta mi čudno ovo, brate. Vraći u četvrtu, će izletimo da idem. Znači, mašina je kupljena za nove pustolovine. Prijatelji, moja zastava 101, ona druga
160 je išao s 4 brzine. Šta mislite, koliko ovo možda ide? Pišite u komentarima. Evo, Ferrari nas verno čeka, sad ćemo da parkiramo mašinu pored mašinu. A, ne mogu da smotam, brate, koliko je ovo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, to je ta nova besna mašina, ovu smo već imali, znači zajedno imaju 500 konja, najjače mašine, samo sam teo da vam ga pokažem sa oproštenjem. Novi kontent uskoro sa nju i nju, idemo svuda, očekujte neočekivane klipove, prijatelji. To je bilo to što se tiče toga, do sledećeg viđenja, sve najbolje, prijatno večer, pozdrav. I srećna vam nova godina.